U studiju ovoga jutra Dragana Pejović, novinar, i Veran Matić, član stalne radne grupe za bezbednost novinara i predsjednik upravnog odbora ANEM-a. Hvala vam što ste u Uranku. I evo, pričamo već dva dana. Ne možemo da se oporavimo od jednog pa od drugog događaja. Kada možemo očekivati da se oporavimo? Jesmo li svesni uopšte šta nas je snašlo? Pa mi smo se dogovorili jednim povodom juče da dođemo, nažalost noća smo dobili drugi povod za razgovor. Ja mislim da ne mogu ja da pričam na taj način jer nisam stručna za to. A pita vas kao čoveka? Kao čoveka, ako me pitate. Ja nisam u stanju da mislim ni o čemu drugom već dva dana. I kao novinar trudila sam se da izguram neke važne teme koje sam mislila da su u ovom trenutku, koje sam i kao roditelj i kao čovek prepoznala da su bitne. Tako... A šta je važno, i to je pitanje za oboje, šta je važno za javnost? Dakle, kako treba danas i kako vi razmišljate, šta je važno da znaju svi? Šta je važno da ne znaju svi? Dakle, kako treba da se ponašamo? Mi se stalno preispitujemo. Mnogo puta smo čuli da su mediji, evo i malo pre, analizirajući Marija Đorić, analizirajući ono malo informacija koje imamo, a vezano za ono što se desilo u Mladenovcu od sinoć, mediji, treba prestanemo sa nasiljem u medijima, treba da prestanemo da, a govorimo o tom istom nasilju. Šta radimo, Verane? Ono što je najvažnije za našu profesiju u ovakvim trenucima, držati se etičkog kodeksa novinara. Dakle, on veoma jasno propisuje način izveštavanja u traumatičnim vremenima. Dakle, tačno se propisuje određene količine, određene informacije koje su od javnog interesa i koje je potrebno iznositi u javnost. One informacije koje nisu dostupne novinarima ne treba nagađati, ne treba špekulisati da li je pet ili tri žrtve ili da li je ovo ili ono se dogodilo. Ono što u ovom trenutku, ova dva dana, mislim da je zakazalo i da je sistemski problem u ovom društvu, je nedostatak komunikatora, onih ljudi, posrednika između institucija, u ovom slučaju policije koja je bila tu među najvažnijima, i novinara. Dakle, vi ste vidjeli novinare koji idu, trče okolo škole bez jedne moguće informacije, pokušavajući da saznaju nekakvu informaciju, ne dobijajući, čak i policija uklanja i tako dalje. Dobro, ali to je bilo samo nekoliko sati posle ubistva. U 1.15 smo već imali konferenciju za medije, što nije uobičajeno. Moram vam reći da kada se dogodi nešto važno, obično čekamo po jedan dan da se obrate javnosti. Ja hoću da kažem da policija u ovakvim situacijama i vlada moraju imati ljude koji će odmah doći tu i biti ti koji su posrednici dok zvanične informacije. Uživo na licu mesta. Dakle, neko kome će se verovati i kada kaže da nema dovoljno informacije, sačekajte da se zna, da se sačeka i da budu tu negde na licu mesta. Znači, to moraju postojati institucije koje se time bave. Mi imamo ogroman broj PR-ova. Svaki ministar ima, ne znam, PR tim i informativni tim i tako dalje. I sada ispada da odjedno mi padamo na tom polju, a u stvari shvatamo da ti PR-ovi, odnosno te službe, rade u stvari u korist ministra, a ne u korist javnog interesa. Šta je to što u javnom interesu i što treba predstaviti građanima? Ovde se pokazalo to krizna reakcija kao zaista nešto što je prvi problem koji se dogodio. Drugi problem koji se dogodio je upravo konferencija za štampu. Dakle, iznošenje podataka. Dakle, prvo se optužuju najčešće novinari da iznose neke podatke koji ne treba iznositi i zaista je to prekršaj i kodeksa novinara i zaista nedopustivo. Identitet dečaka i razgovori sa decom bez prisustva sa roditeljima. Ali izaći na konferenciju za štampu i tu špekulisati sada, optuživati zapad, video igrice, improvizovati u tom trenutku, a kasnije još davati ogromno
ogromnu količinu potpuno nepotrebnih podataka za ovaj slučaj i u slučaju konferencije štampa predsjednika Republike i u ovom slučaju. Dakle, i onda posle toga se... Ali evo, ne slažem se s vama. Dakle, zašto, redko, ali zašto je važno kaže, da roditelji imaju 300.000 dinara platu? Zašto je to... Pa dobro, sa, postoje informacije oko kojih ćemo se sigurno složiti da su bespotrebne, ali isto tako mediji koji spekulišu su dobili dovoljno informacija da prestanu da spekulišu i da imaju te informacije. Ovo je situacija koja nam se nikada nije desila. I nemojte da se držimo sada toga. Mislim, evo, nas dvoje smo se raspravljali oko toga zašto mi znamo zdravstveni karton tog dečaka. Pa zato što nam je važan. Ali je prekršaj zakona. Razumem vas. Ali isto tako bi neko izmislio taj zdravstveni karton i pustio bi ga u medijima. Zar nije dobro da nam izađe predsednik države ili ministar ili šef beogradske policije i da nas snabde informacijama u situaciji koja je za nas potpuno nova, neverovatna. Mi smo u stanju šoka. Ja to razumem, ali zašto je potrebno pokazati onaj spisak dece na koje se vidi ko je još bio planiran? Koja je to traumatizacija dece koja su dodatne žrtve, proizvodnja, dodatne štete, apsolutno nepotrebno. Potrebno, postoji određena količina informacija koje su važne i koje treba dati. Sve ostalo je potrebno sačuvati. Dakle, ova traumatizacija se neće završiti jednim danom ili preko sutra. Ovo je trauma koju ćemo nositi svi sa sobom. Ceo život. Dakle, i potrebno je pronaći mehanizme kako ćemo mi ceo život se suočavati sa ovim i kako ćemo izvući pouke. Šta sledeći put da se dogodi? Ja sam jedan od retkih koji je ovo očekivao. Kako ste očekivali? Dakle, ja godinama pratim pretnje novinarima. Dakle, svaki dan se sa tim suočavam. Dakle, svaki dan dobijaju, šalju mi kolege pretnje koje su dobili. Veoma često te pretnje imaju izuzetno snažan intenzitet. Naravno, veoma često se događaju u seriji. Kada vi to doživite, vi se kažete, pa stani, ovo je sljedeći korak, je da neko tog novinara ubije. Dakle, i nekoliko puta sam na sastancima sa predstavnicima vlade govorio upravo o tome da prema određenim redakcijama, prema određenim medijima vode se takve kampanje da ja očekujem jedno ozbiljnije nasilje prema njima. Dakle, niko to nije konstatovao. Ove godine je 9 međunarodnih organizacija koje su posetile Srbiju za vreme komemoracije za ubistvo Slavka Ćuruvije napisalo zaključke kako im izgleda ovdašnja scena. I oni kažu tamo atmosfera, društvena atmosfera je takva da se prema medijima i novinarima vode hajke i kampanje tako da se može očekivati neko teško nasilje ili čak i ubistvo novinara. Dakle, to stane u jedan međunarodni dokument. Mi, znači, imamo... Ja sam danas imao zakazan sastanak u Institutu za mentalno zdravlje, jer želimo SOS telefon da pokušamo da prikačimo i određenu vrstu podrške našim kolegama koji imaju probleme sa mentalnim zdravljem. Mi smo u analizi koja je urađena zajedno sa OEPS-om ustanovili da 30% naših kolega ima neku dijagnozu vezanu za probleme sa mentalnim zdravljem. 30%! Pa znate, koliki je to postotak. Dakle, kada smo pitali novinare zašto nisu potražili, iako znaju da im je potrebna pomoć, rekli su imamo previše posla ili nemamo dovoljno novca. Verena, izvinite, upravo nam je stigla vest, ja ću je pročitati sada. Objavila je jedna dnevna novina, Blic je objavio, dakle, muškarac sa puškom šeta ulicom na Zvezdari i to je pod znakom pitanja. Čekamo potvrdu iz MUP-a. Policija je dobila prijavu i traga se za njim. Reč je ulici gospodara Vučića kod okretnica autobusa 55. Policija je prijavljeno da se tu nalazi muškarac sa puškom u ruci i da se kreće nizbrdo kroz Vojislava Ilića. Kako Blic saznaje, policija je odmah izašla na teren. Pronađen je muškarac koji je prijavio i kaže da ostaje pri toj prijavi. Ne zna gde je muškarac sa puškom i policija traga za muškarcem i proverava sve navode i uskoro ćemo imati opširnije informacije u programu. Juče je bila jedna takva veza Gundulić-Venac, na primjer, da je čovek pucao koji na kraju se ispostavilo da nije. Ljudi su u panici. Moguće je da i vide neke stvari koje se ne događaju. Ali ispostavilo se, izvinite, za Gundulić-Venac juče se ispostavilo da je tačno. Dakle, da on nije pucao na ženu, nego da je pucao na životinje ili nasumično, nije ni važno. Ali hoću da vam kažem, došlo je do pucnjave juče na Gundulić-Venac. Reagujemo prebrzo, hoću da kažem da je sad smo, vi verovatno ne biste sad prenosili tu vest, prekidali program da je prenesete uživo, da nismo u ovom stanju, nego bi ona možda sačekala neke vesti. Tako da, ja mislim da je... Jer je moguće da
da je lažna prijava u pitanju. Da, i toga ima sada. Ali u ovakvoj situaciji morate da budete obazrivi. I prosto nekako u trenutku. Pa ja mislim recimo da je ovo što je Veran pričao u vezi, mislim, slažem se za ove dve konferencije, ali za mene je juče možda strašnija prekjuče bila stvar to što ne postoji u kodeksu striktno, što se tiče neke novinarske pažnje koja je propisana, ali ona ne propisuje to da recimo mi moramo da imamo osjećaj za, i ja sam recimo s kolegama se oko toga raspravljala, šta je većinu medija nateralo da sat vremena pre zvanične objave MUP-a kaže da je osmoro mrtvih đaka u školi čiji roditelji ne mogu da stupe u kontakt sa njima. Ja smatram da javnost ništa ne bi izgubila time, da je sat vremena kasnije, a da je to izazvalo uznemirenje velikog broja ljudi. Čak sumnjam da ste vi, na primjer, ili druge televizije, imali informaciju o tome da je zločin veći od jednog mrtvog. Nismo imali i nismo davali dok nismo dobili zvaničnu informaciju. Ja sam to shvatila kad su svi jutarnji programi počeli da se pretvaraju u specijalne emisije. Dakle, taj sat vremena, to je recimo za mene bilo nešto što je najstrašnije bilo u medijima i ono objavljivanje žena umrla koja nije umrla i ona je već do sada dva puta umrla, žena koja sad saznajemo da je u stabilnom stanju. To su neki trenuci gde su mediji stvarno bili neobazrivi, ali moram da kažem da recimo u slučaju objavljivanja identiteta sestre počinioca na konferenciji za novinare, većina medija je, nešto ih je nagnalo da postupe odgovorno i da to ne interpretiraju u svojim sadržajima kasnije. To nigde juče nije mogla se nađe u štampi, na primjer, niti smo čuli to ponavljanje na vestima. Tako da, mi smo navikli na naslove tipa monstrum, zlotvor, krvolok i tako dalje. U ovom slučaju to se nije dogodilo. Tako da bi mogli malo i da pohvalimo. Onda se nije dogodilo tek jedan Srpski telegraf ili neko ima ispovest dede jedne od žrtava, ali onaj progon ispred kuća, sačekivanje roditelja i tako dalje, ja moram da primetim da se većina medija iz nekog razloga uzdržala od toga i da je to nešto pozitivno. Je li pozitivno to? Ja, naravno. Naravno da je važno da se sačuva i dostojanstvo i porodica. Oni su također žrtve i širi krug oko porodice, prijatelji, dakle svi oni koji poznaju su također žrtve u ovom slučaju. Dakle, to je, mi imamo taj pakao od broja gledalaca, klikova i tako dalje i to je nešto što je ušao kao jedan mehanizam u rad i redakcija i na svakih nekoliko minuta se traži nova vest, traži se novi naslov i tako dalje. Ja se sjećam jedne situacije kad je ubijen premijer Đinđić. Mi smo imali prvi slučajno se naš kamerman zatekao i slikao je onu situaciju, ne znajući ni šta slikao, nešto nekoliko minuta kasnije. I tog dana smo mi imali u poseti jednog stranog konsultanta iz Sjedinjenih Američkih Država. Koji je, znači mi smo svi u redakciji bili šokirani, kao što smo svi sada šokirani, onim što se dogodilo, tužni, najveći suza, neki plaču, a on dosta energičan i dosta ovako kao to, ovo je prava stvar, ovo je odličan trenutak sada za dizanje gledanosti i tako dalje. I to je, i svoje vreme ide okolo i govori pumpaj, pumpaj, pumpaj. I onda je dolazi jedan trenutak... A jeste vi pumpali? Ne. Dolazi, izveštavali smo, dakle, mi smo bili potpuno šokirani, ali hoću da kažem, ja dobijam informaciju nezvanično da je premijer umro. I on me, tako kažem, loži, da ajmo prvi, ekskluziva, ekskluziva, idemo prvi, pa možeš mi vidjeti, CNN će prenositi, i tako dalje. I ja sam tad odlučio da ne objavimo prvi, da sačekamo zvaničnu informaciju. Kada svi budu objavili, tada smo i mi objavili. I ne mislim da sam bilo šta propustio i da sam pogrešio i da nisam odgovorio novinarskim nekakvim izazovima. Mislimo da su to takve situacije u kojima treba voditi računa. To negde nije ni kodeks, to je više i kakav ste čovek, šta ćete uraditi u toj situaciji. Ali hoću da kažem da je taj pakao vezan za gledanost i za takmičenje između medija, taj koji melje i vuče. Tako da, evo, svakakvi stvari imao. Evo, Blic juče, ja mislim da izveš
izveštava iz sobe u urgentnom centru sa intenzivne nege, evo iz minuta u minut mi znamo šta se tu događa. To je pakao, to je apsolutno dodatna viktimizacija i porodica i svih redom. I opet tu zakazuje sistem. I onaj ko daje informacije. Pa sjetite se prenosa porođaja i carskog reza iz Narodnog fronta. Dakle, nekako kao da u svim porama društva mi imamo... Mi smo svi u nekom javnom prostoru bili javne ličnosti ili ne. Nama je upravo i stigla fotografija zvanična iz Ministarstva unutrašnjih poslova uhapšenog masovnog ubice iz Mladenovca, reč je o 21-godišnjem dečaku, dakle Urošu B, koji je uhapšen u blizini Kragujevca. Evo vidjet ćete sada i kako izgleda ovaj mladi čovek. Dakle, ovo je zvanična fotografija koju je MUP poslao medijima. I evo, znači, jedan pa drugi događaj. Koliko je, možemo li uopšte pričati ovog jutra, da li je i u kojoj meri izveštavanje i mediji i internet koliko su doprineli da se desi za dva dana ovaj drugi masovni? Pa ne znam, ne mogu da kažem da odmerim to, ali znam šta je iz iskustva i nečeg što znamo novinarstvo preporučeno da se u takvim situacijama radi kada se očekuje veličanje nekog zločina i njegovo ponavljanje u skorije vreme, da se ne kaže, da se ne koriste pridevi tipa uspeo je, uspešno je izveo i tako dalje, da se o njemu ne govori kao o nekom heroju, što jeste se dešavalo. Mi smo videli, on je genije, intelektual, veliki, da je inteligentan i tako dalje. To su stvari koje mediji mogu da urade, ali ne mogu biti odgovorni za ponavljanje nekog zločina. Mi često zaboravljamo, mislim, i ovde sada puno pričamo o ovim našim konvencionalnim medijima, mainstream, ali istina je da zaista deca koja bi mogla na prvom mestu da se inspirišu takvim stvarima, ne prate te medije i da se na taj način ne informišu. Zato je meni, recimo... Da li ti mediji koje oni ne prate su na onim medijima koje oni prate na mrežama? Pa ne znam, ja to, eto, ja kao recimo majka 11-godišnjeg deteta ne primećujem, ali je vrlo moguće da je to tačno i u ostalom razgovaram često s ljudima koji istražuju tu oblast. Ja mislim da mi ceo jedan svet ne primećujemo njihov, da se vrlo retko obrisi njihovog sveta pojavljuju u konvencionalnim medijima i da propuštamo nešto veoma važno. A onda smo u tom danu, ja imam tu nesreću da radimo od kuće, ali ispostavila se srećom tog dana, moje dete išlo po podnevnu smenu i ja sam videla njihovu ogromnu zainteresovanost. Imali su zainteresovanost za odgovorima istu kakvu smo imali mi, dakle, samo su se time bavili od ujutru i škola je otkazana. Tako da dogodilo se po meni, ja razumem, ne govorim to zlonamerno, da se neracionalne odluke donose u takvim teškim trenucima, ali mi smo tog dana njih prepustili internetu. Po meni je škola trebalo da se odvija i samo da se o tome razgovara. Bez obzira što će nastavnici reći da ni oni nisu obučeni da o tome razgovaraju, oni su svakako bolje obučeni. Oni su u tom šoku imali potrebu za nekom interpretacijom koju smo mogli mi da im damo, mi da im pružimo, i ako ništa, to bi bio neki u tom šoku, to bi bilo nešto što će oni upamtiti. Mi ne bismo mogli kasnije da sprečimo videe koji se šeruju, grupe koje se prave, njihovu neku... Ali bismo barem mogli da im stavimo do znanja šta je u redu, šta nije u redu u tom trenutku šoka. I svako dete, to kaže većina psihologa, postavila je to pitanje, zašto? Zašto je on to uradio? I na to pitanje nisam sigurna da... Da i će im iko dati odgovor. Pa da je uopšte postoji neki univerzalni odgovor da kažete, ne znam, detetu nije važno da li ima 6-7 godina predškolskom, školskom do... Da, ali može da im se kaže da nije u redu, da nije dobro potiskivati emocije, da o problemima mora da se priča, da se to, kako se to reflektuje na mladu osobu ako ne razgovara, ne prenosi informacije roditeljima i tako da je. Za nešto može, mislim, oni će deliće te priče svakako pakovati u neke svoje vizije toga, ali u tom trenutku mi smo morali da odgovorimo pametno
pametnije, jer je to, osim dece koja su posredno i neposredno žrtve ovog događaja, bilo nešto što je sve njih interesovalo od najmlađeg uzrasta do, ja sam juče čula da u prvom razredu nema deteta koji nije bilo upoznato s tim. I savete nekih učiteljica, nemojte s njima razgovarati, potpuno pogrešno. Da, mnogo više smo razgovarali mi između sebe, a ne sa decom. Dakle, i sami mediji su se više obraćali ovako široj javnosti nego samoj deci. Mislim, ja bih realno očekivao da se neki ugledni psihijatri pojave sa određenim preporukama u 15-minutnim programima koji bi se ponavljali u određenim vremenskim intervalima i neki stručnjaci nekog drugog tipa koji bi davali savete ako je tako nešto moguće. A mislim da je ovde deca oterana na internet, nego na TikTok, na primjer. To baš na ove mreže na kojima će se pojaviti i one intrigantni komentari koje možemo da pratimo i koji u stvari su ti komentari koji podstiču nasilje i opravdanje. I one lažni video devojčica koja se tobož iz bolnice povređena obraća kosti koja uopšte nije to. To nisam ni videla. Da, da. Ali to je neka devojčica iz Hrvatske valjda koja je ranije nešto snimala iz bolnice, ali je neko upriličio to za tu potrebu i to se deli. Zato ja danas podržavam ovu odluku prosvetnih radnika da oni razgovaraju sa decom i da nemaju nastavu. Da ne idu u protest ili da idu? Pa oni, je li to protest? U stvari to je njihov protest da oni ne drže nastavu nego da razgovaraju. Postoji da oni koji hoće da štrajkuju, ali to nema veze. Ovo je zahtev dakle na nivou institucionalnom da se danas ne drži nastava da se nemaju kontrolni zadatak nego da se razgovara sa decom. I mi smo juče imali dva nastavnika, jednog srednje škole, jedan nastavnik je bio osnovne škole i svi su upravo to rekli juče, da treba sa decom i da prvo što će uraditi reći će kako ste i krenut će sa njima u razgovor, pitaće ih šta je to što ih interesuje, probaće da im daju odgovore na pitanja. Treba ih otvoriti da se uspostavi komunikacija i da se razmenjuju mišljenja. I taj jedan nastavnik je čak rekao, ja ću im reći da se ja plašim. I da nije ništa, i da nije nikakva sramota biti uplašeni, jer danas smo svi uplašeni. Mislim, uplašeni smo celom atmosferom. Mi smo juče imali popodne situaciju oko 2 sata da je stigla informacija da je u školi Ruđer Bošković da je ranjen jedan, da je uboden nožem jedan dečak. I nekako smo zatvorili tu priču posle dve vesti. Nije se išlo u zalaženje u detalje. Je li to način na koji suštinski treba da izveštavamo? Apsolutno. Treba dozvoliti istražnim organima da oni stupe, izađu i da onda izađu sa svojim rezultatima. Se vratim samo na ovo ponavljanje. Ono što mislim da je ovde u našoj zemlji izuzetno važan element, dostupnost oružja. Otvorili ste jednu temu, samo ću vas zaustaviti sekund za to da hoćemo da odemo samo na Zvezdaru za trenutak. Apropo ove vesti koje smo malo pre pročitali, a Blic je objavio da čovek sa puškom šeta po Zvezdari, pa onda kad je policija došla, našla čoveka koji je prijavio, rekao je da ostaje pri iskazu. Međutim, Iva Jovančić, kaži nam šta je tačna informacija. Jovana, mi za sad tačnu informaciju nemamo jer pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nisu želeli da govore za naš program. Ono što znamo jeste što smo čuli od prisutnih građana, a oni su nam rekli da im se učinilo da je zapravo u pitanju žena koja je bila obučena sva u crnom i da je bila sa automatskom puškom. Tako da smo to čuli od ovde prisutnih građana, a inače smo informaciju o tome da naoružani čovek šeta oko škole Vojislava Ilića, odnosno srednje arhitektonske škole. Dobili smo ispred škole Vojislava Ribnikar gde smo izveštavali o trenutnom stanju kada smo videli da pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno policijski službenici, panično ulaze u svoja vozila, zaustavljaju saobraćaj i kreću u tada za nas nepoznatom pravcu. Međutim, kada smo se raspitali, naša ekipa odmah je krenula na lice mesta gde se i sada nalazimo i zatekli smo zaista veliki, veliki broj policijskih službenika i interventnih jedinica.
Kruševca. Interventne jedinice konstantno su kružile oko škole, evo već sat vremena koliko se mi nalazimo ovde ispred škole u Vojislava Ilića. Međutim, izgleda da je reč o lažnoj uzbuni s obzirom na to da su se svi policijski službenici povukli i takođe ni u jednom trenutku nije bio zaustavljen saobraćaj niti bilo šta. Ono što smo takođe primetili jeste da je čovek se raspitivao za svoje dete koje je navodno u arhitektonskoj školi i raspitivao se kod policajaca zahtevajući da sa njim razgovara. To je sve što smo uspeli da primetimo. Ne znamo još uvek o čemu se radi, ali ovde smo kako bi saznali, a uskoro ćemo, ukoliko nam budu dozvolili, prići i više arhitektonskoj školi kako bi razgovarali sa policijskim pripadnikom, odnosno obezbeđenjem te škole i saznali više informacija. Hvala Iva, ostaješ na licu mesta. Uključit ćemo Mašu vrlo brzo sa novim informacijama, a imamo i Natašu. Nataša nam se javlja iz Kragujevca. Okolina, Nataša, da, okolina Kragujevca. Sa mesta praktično gde je i Uroš uhapšen, Nataša. Gde si tačno? Tako je, Jovana, drago. Evo, mi smo stigli ovde kao i brojne medijske ekipe. To je mesto Vinjište, naselje, prigradsko naselje na nekih 7-8 km od Kragujevca, gde je osumnjičeni i uhapšen pre možda nekih pola sata, možda malo i više. Na putu kao ovamo imali smo prilike da sretnemo kroz ulice Kragujevca dosta vozila pod intervencijom koje su išle da iz pravca ovog naselja, te pretpostavljamo da je osumnjičeni u tom trenutku i bio možda u tom vozilu. Ono što smo nezvanično saznali je da je on u Mladenovcu pod pretnjom oružjem oteo taksistu, odnosno natera ga da ga taksista doveze ovde u Kragujevac, tačnije u mesto Vinjište, a razlog zbog kog se on ovde skrivao jeste, kako smo takođe nezvanično saznali, je da ovde ima bliskog rođaka, neko kaže dedu, neko ujaka, ali svakako blizak rođak kod koga se on ovde skrivao. U svakom slučaju vest je dakle potvrđena, on je uhapšen, a ovde su i dalje policijske snage koje onemogućavaju prolaz ka ovom naselju svim vozilima, dakle na ovu stranu i gradskim autobusima. Meštani koji ovde žive izlaze autobusom na prethodnoj stanici, a onda polako prolaze pešaka ka svojim kućama. Pretpostavljamo da je istraga kuće u kojoj se on krio i dalje u toku i da su zato još uvek na ovoj lokaciji jake policijske snage, kako ovde, tako i ovde ka ovom putu gde se inače ide, dakle ka ovom mestu koje se zove Vinjište, nedaleko od Kragujevca. To su one informacije koje mi u ovom trenutku imamo sa lice mesta. Dobro, hvala Nataša. Nataša ostaje tu pa ćemo verovatno imati još informacija. Da. Kad ste rekli malo pre, očekivali ste, mislili ste na školu Vladislav Ribnikar. Ne, očekivao sam da se tako nešto može dogoditi. Dobro, a jeste očekivali da ćemo za dva dana imati... Da, znači prepoznatljiv je mehanizam ponavljanja i kopiranja, tako da naravno ova dimenzija je zaista užasavajuća i izgleda zaista retkost u svetu da se 17 žrtava imamo za dva dana, ali da se vratimo oružju. Mi smo jedna od najnaoružanijih nacija u svetu. Treći, četvrti, posle Sjedinjenih Američkih Država. Ali rekoše juče da je najrigoroznije da dobijete dozvolu kod nas. U svakom slučaju ja govorim o tome da o količini oružja. Dakle, ima kod Čehova u drami koja kaže ako u prvom činu vidite pušku okačenu na zidu, ona će opaliti u trećem činu. Inače, besmisleno da stoji na zidu. Dakle, ako je pištolj dostupan detetu, može se dogoditi da ovakva situacija, da nije bio dostupan, ne bismo imali masakr, ubistvo. To je ono što mnoga deca pitaju takođe i u razgovorima. Zašto je njegov tata imao pištolj? Imao je dozvolu, ali zašto je taj pištolj bio dostupan detetu i zašto je dete od 12 godina vođeno u streljanu da 11 da uvežba pucanje i videlo se da je ta kakav je efekat toga. Dakle, mi moramo razoružati Srbiju. Srbija je naoružena 90. godina. U nekoliko ratova donošene su oružja, dakle, vidite, automatske puške. To je zaista veoma ozbiljno ubojito sredstvo, verovatno, kao što nikoli tako nešto. Dakle, gde zaista sa jednim rafalom možete ubijete petoro, šestoro, bez ikakvih problema. Dakle, mora se pronaći način za razoružavanje i za veoma rigorozno odnos prema samom čuvanju i vođenju računa oružja. Ali, jeste videli sada tu te
tezu, to se pojavljuje sada u medijima, da, eto, bili smo naoružani, sad kad ste 90. pomenuli, bili smo naoružani 90-ih, pa generacije koje su tada stasavale nisu radile ovo što danas rade. Dakle, opasniji nam je internet nego puške okačene na zidu. Pa znate koliko je zla počinjeno u ratovima? To su radili ljudi na ratištima i počinjeni su ogromni zločini. Ti zločini nisu procesuirani na pravi način, već su zločinci postali uzori deci. Mi vidimo sada te najmlađe generacije, kada pogledate njihove poruke, kada pogledate njihove profile političke stavove, vidite da je to uglavnom veoma desničarski orijentisano. Mladići i drugi koji su osuđeni za ratne zločine su uzori. Pa znate, Mladić je mural se nalazi, je li tako, nedaleko od škole? To ne samo jedan, nego brojni murali. Dakle, kada imate takav kontekst u kojima deca se razvijaju i sa tim vrednostima, onda morate očekivati da ćete imati patologije ovog tipa i mnogih drugih tipova. Ali oni kažu, znate, vrednosti sa zapada su ma kakve vrednosti, sa tim smo počeli. To je jedno, opet, kako bih rekao, zločinačko spinovanje. Dakle, potpuno jedno katastrofično pomeranje pažnje na nešto što bi trebalo populistički sad, da na internet i ne znam šta, sad su nam krive takve stvari. To je za mene potpuno nedopustivo. Samo bih da kažem ovo, da je nasilje prema ženama. Koliko je žena ubijena ove godine? Najviše. Dakle, za mene sve ovo isto. Zašto ne reagujemo ovako šokantno? Zašto nismo zabezeknuti kada bude ubijena žena, dete? Kada se to događa jednom nedeljno? Dakle, mi imamo jedno nasilno društvo i ovo je eskalacija, ali mi to imamo svakodnevno. Dakle, mi ne možemo računati sada da ćemo sad ovo nekako rešiti za nedelju dana, jer će nam se sve ovo ponavljati kroz ovako pojedinačno ubistvo i kroz jednu veliku nekažnjivost. Juče je baš bilo dosta priča o tome da, eto, on neće biti kažnjen. Neće, krivični zakonnik to ne pokriva, neće biti kažnjen i to ti daje nekakav privid toga da je moguće ubiti, da ćeš proći nekažnjeno i tako da. Dakle, nekažnjivost je u našem društvu jedan veliki generator nasilja. Kada se vi izvučete za, dobijete godinu dve za ubijenu ženu ili tako nešto, pa vas puste posle 6 meseci i tako dalje, dakle, vi ohrabrujete nasilnike da oni ponavljaju i da svaki put budu sve gori i gori. Dakle, sa tom nekažnjivošću, dakle, sa sudstvom, naše sudstvo je na velikom ispitu i naravno i istražni organi u ovakvim slučajima nasilja koje imamo svakodnevno. A sad onda se ja vraćam na ono od malo pre vaše. Zašto vam to, recimo, smeta, to je zakon, jel? A ne smetaju vam druge stvari. Dakle, poštuje se zakon. Ja govorim o nekažnjivosti, ne govorim o ovom konkretnom slučaju, da li je u ovom konkretnom slučaju obuhvata se ili ne. Ja vam govorim samo o terminu nekažnjivosti. Je li vam bilo u redu da se ovde poštuje zakon i da majka ovog deteta može da kaže sutra, ja ne želim da se moje dete leči, jer to kaže zakon, ne želim da se moje dete leči ni u jednoj instituciji, vodim ga kući. Šta god se dogodilo, bit će po zakonu. Dakle, nemoguće je retroaktivno, nemoguće je doneti izmene zakona, pa onda mu suditi po tim izmenama zakona. Dakle, ali je zaista to tema. Nego sam ja samo iskoristio termin. Juče se puno pričalo o tome, eto, neće biti kažnjen i to se prenosi između ostalog i drugoj deci i drugim ljudima. Moguće je kao, eto, pronaći način da ne budeš kažnjen, a počinješ zločin. Šta možete da uradite? Ja sam samo protiv ovoga, mislim, slažem se sa Veranom za uzroke, ali mislim da sve vreme idemo u pogrešnom smeru. Ljudi su impulsivni. Traže zabranu realitija kao vrhunski problem, kao uzrok ovome svemu. Ako budemo odlučili da ne gledamo širu sliku u ovoj situaciji i da se usmerimo na jednu stvar koju mi sami smatramo uzrokom problema, dakle, ništa nećemo postići. Osim toga, to je kao i sa oružjem. Znači, ja sam kao dete bila u ratu u Bosni, 2 godine sam spavala sa puškom iznad glave, jer je tata bio na ratištu i to nam je ostavljao, nije mi palo na pamet da uzmem. Ne razumem da oružje može biti dostupno detetu u drugim okolnostima, u današnjim, ali sam protiv toga da, mislim, možemo da idemo i tim putem da kažemo da je jedna cela generacija desničarska, da su njima uzori, ali ne razumem šta ćemo tim postići. Ja mislim da to nije tačno o toj generaciji o kojoj mi govorimo i mislim da su to samo neke margine kao što su uvek postojale i da u svim generacijama postoje margine koje su ekstremni. I koje su glasne. I koje su glasne, to je tačno. Pa to nije samo u njihovoj generaciji, to je s nama slučaj.
Ali apropo ove malo pređašnje priče, evo sad je izašla informacija, sećam se, dakle, pre dva jutra smo razgovarali u programu i mene je pitala Ivana, kriminolog, pitala me sa Instituta za kriminologiju, pitala me koliko godina ima dečak? I pošto je 2009, to nismo znali pre konferencije za novinare. Rekli smo da ima 14, ona kaže ako ima 14, odgovarat će krivično. Ako nema 14, ne može da odgovara krivično. Ispostavilo se da dečak ima 13 godina, inače će u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu oko 10 časova početi saslušanje oca, koji u sredu u školi Vladislav Ribnikar ubio 9 i ranio 8 ljudi. Otac maloletnika sumnjiči se za krivično delo teško, za krivično delo protiv opšte sigurnosti. Nakon saslušanja biće poznato da li će tužilaštvo predložiti sudu da mu se odredi pritvor. Dakle, podsjetit ću ponovo, dakle, da maloletnik ima 13 godina i prema zakonu o maloletnicima, učiniocima krivičnih dela i krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica ne može da bude odgovora. E, i sad kad smo govorili o tom oružju, i juče smo imali informacije da je oružje bilo u sefu, da je otac mislio da dečak ne zna šifru sefa, evo, ispostavilo se da zna, i otac će svedočiti. Šta bi moglo svedočenje oca da nam u ovoj situaciji razjasni? Ne znam, ja to ne mogu da znam. Ja mislim da ove informacije koje izlaze inače iz istrage u medije, na primjer, često se spekuliše, pa se kaže on je rekao to i onda se izvodi neki zaključak. Ja upravo to ne bih da radim, na osnovu, nestručna sam za to, da izvodim neki zaključak i ni svedočenje oca, kao ni svedočenje deteta. Juče u Blicu je bilo neka potpuna dezinformacija da je on planirao, to jeste rekao predsjednik, da se sumnja da je on planirao da izbegne odgovornost, ali mislim, ko od nas zna sa sigurnošću još uvek, nema razloga da trčimo pred rudu. Puški. Ako želimo da budemo oprezni i ne dižemo nikakvu paniku. Mislim da je to stvarno naš zadatak da budemo odgovorni više nego ikada pre možda. 18-godišnjak u Leskovcu ranjen iz vazdušne puške, a mladić koji ga je ranio je uhapšen, to je rečeno Tanjug u policijskoj upravi u Leskovcu. Kako navodi, reč je o drugovima i najverovatnije u pitanju slučajna povreda, ali rad na slučaju je u toku, povređeni mladić je hospitalizovan. Da, i evo koliko smo sada osjetljivi na, kao što smo i malo pre rekli, sada nam je sve ovo što kaže u narodu, u koga su zmije ujedale, sad se i guštera plaši, pa sad ćemo sve ovakve informacije. Da, pa to su i možda i kod vas, ili negde ljudi govorili, on psiholozi i psihijatri, da se to sad može delovati kao epidemija. I nama u medijima da tako prenosimo i naravno ovaj imitirajući efekat. Da, a šta bi trebala ova mera vlade sad da nam promeni, a apropo ovoga što smo malo prepričali? Ovo poštravanje koje je jedna od mera vlade koja se odnosi na medije, a što je usvojeno. Da se razmotri mogućnost poštravanja za način kako se, uključujući internet i druge elektronske platforme, društvene mreže, sve ovo, za što sad smatramo da nam je opasnije nego T90. Poštravanje obaveza pružalaca medijskih usluga. Znate kako mi je, i sad postoji ograničenja i postoji sankcije. REM ima ozbiljna ovlašćenja kada je reč o sankcionisanju, naročito ovih povreda prava deteta na televizijskim kanalima, ali ja se ne sećam da je izrečena bilo kakva ozbiljnija mera u bilo kojem prekršaju koji je do sada zabeležen, a ja mislim da se beleže svakodnevni prekršaj. Svakog dana se beleže prekršaj. Pa gasili su Happy. U jednom trenutku je bila neka mera za Happy koja je bila pre 7-8 godina. Da, da, ali dakle, sada i to je taj efekt. Imaju pravo da ugase, izvinite, dakle imaju pravo da ugase, čini mi se, i televiziju ako se permanentno krše mere, da. I to je, dakle, i sada postoje uslovi, ali ne postoji praksa i to je zaista, između ostalog, i rezultat. Mi smo došli do situacije u kojoj niko više apsolutno se ne obazire na bilo kakvo moguće ograničenje, ni etičko, ni ljudsko, ni naše roditeljsko, između ostalog, ajde, pominju se reality. Dakle, ali tu se najviše, dakle, vrše prekršaj. Dakle, to je postalo nekako mainstream i čak umjesto regulator da kažnjava, on čak brani, veoma često brani taj medij ili
takve medije i to je zaista nešto što... Ali ste dobili nekoliko puta objašnjenje sljedeće, da u tim medijima koji su sa nacionalnom frekvencijom se ne emituje taj sadržaj, nego oni vrlo pažljivo vode računa da nasilja tu nema. Ma kako nema nasilja? Ne, čekajte, ja vam kažem šta kažu. Da, nisam daleko od toga, ne branim, nego mislim da to sve ne valja. Ali, dakle, tog sadržaja nema na nacionalnoj frekvenciji, nego ima na onim kanalima specijalizovanim, ali zato ono što nije regulisano nikako je štampa. Je li tako? Dakle, vi u štampi okrenut ćete srednje strane i internet portale i naći ćete sve to što možda i jeste cenzurisano. Ima Savjet za štampu i Savjet za štampu je samo regulatorno telo koje donosi svoje odluke i donosi svoje preporuke i sad najveći broj medija ih ne poštuje. Dakle, i ne želi čak se konfrontirati sa Savjetom za štampu. Dajte mi jedan medij koji ga poštuje. Pa ne znam, ja mislim da danas, da politika poštuje, da objave, dakle, onog trenutka kada rešenje Savjet za štampu da objave i da nastoje da se ponašaju, da izmene određenu vrstu prakse. Čak, na primjer, kod kurira, na primjer, da ima pomaka. Da, kod kurira, oni su se dali na to da... Tako da ima tih pomaka i to je jedan od razloga zbog čega postoji veliki otpor da Savjet za štampu bude deo i u ovom zakonu zaštićen. Kao regulatorno telo, jer šta se sad događa? Dakle, ti isti mediji za koje se zna da svakodnevno proizvode dezinformacije, krše kodeks i tako dalje, dobijaju sredstva iz podrške za finansiranje sadržaja od javnog interesa koje dodeljuje Ministarstvo za informisanje ili što gde su mnogo veće pare opštine. Dakle, bez obzira na to što jasno je propisano da je oni koji imaju opomene i rešenja da su napravili prekršaje od strane Savjeta za štampu, ne mogu da se kvalifikuju za dobijanje sredstava iz režima. To treba da bude obaveza. Preporuka je da ja kao član komisije ne uzimam u obzir, odnosno uzmem u obzir izveštaje Savjeta za štampu. To nije obaveza za komisiju. Da, to treba poriti da bude obaveza. I to nam je proizvoljno kako ćemo s preporukom da se nosimo. Ko hoće, ko neće, pa svako ima svoje mišljenje. Da, to bi jednostavno moglo da postane obaveza da prekršioci, recimo, više od nekoliko puta godišnje ne mogu primiti javna sredstva nigde. I to je to. Da ih se eliminiše u tom startu. I to se poštuje na ovom konkursu Ministarstva za informisanje, uglavnom, ali na ovim drugim, apsolutno ne. I vi vidite da u nekom Varvarinu ili ne znam kojoj opštini nekoliko centralnih tabloida dobijaju sredstva za navodno nekakve projekte, ali i time, dakle, pune svoj budžet. A i ovo sa realitijama i REM-om, dakle, nije poenta u tome da se ovako kako se sada teži zabrane realiti listom. Znači, ja sad vidim da nema ni onog Survivora koji po svom sadržaju nije, to su neke igre bez granica, tu nema nasilja, nego da se uđe valjda u suštinu. Pa iako će da postoje da se to gleda po nekoj dubini sadržinski, šta se smeje i šta se ne smeje. Da, ali zašto ne bi postojali? Razumem, sad ćemo da analiziramo sadržaje realitija. Ne, mi. Treba da analizira REM, je li tako? Pa ne, kažem mi, mislim na nas kao društvo, realitija. Pa da. Mislim, pa da, ali je tuča i tuča. Tuča u realitiju žene je apsolutno nedopustivo. To je otišlo, prešlo sve granice, ali smo, kako da vam kažem, mi govorili protiv realitija na nacionalnim frekvencijama i kada nije bilo tuča, tako? Govorili smo da ne treba tu da televizije, vraćam vas na period 92-ke, ili tako? I velikog brata. Tada je također deo javnosti, onaj deo javnosti koji je voleo 92-ku, rekao da je skandal što je veliki brat pušten na 92-ci, a isto tako je 92-ka tada objašnjavala da je to neki kao fini reality, jel? Kulturni. Boga mi, kad poredimo tadašnji sadržaj i ovaj... Samo su nam granice, sečemo sve granice koje... Danas mnogo toga, evo, kao ovo što se desilo jutros u Mladenovcu. Osmoro je mrtvih. Eskaliralo je, da. A mi smo sa mnogo više empatije govorili pre 48 sati o događaju gde također smo imali osmoro mrtvih. Dakle, ovaj događaj od noćas je isto tragičan za ovu državu i za nas kao društvo. Absolutno, da. Dakle, ovde su ubijena deca, ali i ovde su ubijeni
mladi ljudi. Dakle, hoću da vam kažem, taj prag tolerancije nam se krnji i to je veliki problem. S jedne strane, s druge strane, upotrebila si i ovu reč empatija. Dakle, mi smo kao društvo nekako izgubili empatiju u svakodnevnoj komunikaciji. I onda samo ovako potrebno je da se dogodi užasna tragedija da bi se stvorila ponovo neko zajedništvo, solidarnost, razumevanje, saosećajnost. I vidite i u regionu, ne znam, to što vidimo iz Prištine, iz Zagreba, paljenje sveća, saosećanje na društvenim mrežama. Nažalost, to nam se dogodi, to moramo da proizvodimo svakodnevno, a ne samo kada nam se dogodi katastrofa, a onda posle toga svakodnevno možemo ponovo da se koljemo i da se pljujemo preko medija. Dakle, to je nešto što je veoma važno kao preventiva. Pa onda ona sledeća treba da bude još veća da bi se osvrnuli na nju. Ja sećam, prvi put su Srbi i Albanci komunicirali na društvenim mrežama međusobno sa saosećanjem kad je umro Bekim Fehmiju. I jedni drugima izjavljivali saučešće, a se osjećali kao pripadnikom jednog i drugog naroda. Dakle, ali brzo prošlo. Brzo prošlo. Dakle, moramo da gradimo da i nenasilje kod dece, dakle i od obdaništa i od osnovne škole i tako dalje, a ne kult mačizma ili kult, ne znam, oružija ili onoga što se onda pretvara, između ostalo, i vršnjačko nasilje i nasilje prema nastavnicima i jedno sveopšte nasilje. Ja mislim da upravo empatiju treba, da to ono što njima fali, da je jedan takmičarski duh koji neguje među sobom, utrkivanje, dete je postalo mnogima statusni simbol. Nije to mačizam, čak ne na tom nivou, niti nasilje samo po sebi. Mi živimo u vremenu kompeticije, tako da je ovo proizvod neizbežan koji sad gleda. I razaranju porodicu. Vreme je jedno potpuno razaranje porodice. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala na ovom razgovoru.